Centar za omladinski i društveni razvoj Respolis pratio je realizaciju svih omladinskih projekata koje je podržao grad Novi Sad u proteklih godinu dana. Ovim programima se ostvaruju ciljevi definisani lokalnim akcionim planom politike za mlade. Urađen je monitoring 71 projekta. Najviše je bilo programa iz oblasti kulture, čak 22. Prošle godine zbog nekih problematičnih okolnosti oko budžeta, raspisivanja samo konkursa, projekat je kasnije, pa su se organizacije koje se provodile bile u veoma nezgodnoj situaciji da sprovode projekte u decembru, januaru, mesecu. Tako da, s obzirom na okolnosti i zimske raspuste, kada njihova ciljna grupa mladi, znači studenti, učenici, ne mogu da realizuju projekte koji su na otvorenom, su dosta dobro realizovali projekte. Centar za promociju bezbednosti u saobraćaju već 6 godina radi sa srednjoškolcima i želi da poveća odgovornost kod ovih mladih ljudi. Nemaju dovoljno razvijenu svest o tome šta znači pojas, koliko je opasna brzina, koliko je opasno sesti za volan pod dejstvom alkohola, upotreba mobilnog telefona, prosto možda najviše oko pojasa imaju najviše zablude i to je naš glavni posao, da radimo na razvijenju svesti i da negde pokušamo da im dočaramo šta to zapravo znači. Koristimo i takozvane pijane naočare kako bi malo napravili atraktivnost na tim predavanjima i približili im tu temu. U okviru ovih projekata bilo je uključeno 12.500 mladih ljudi. Posle prezentacije održana je obuka za predstavnike organizacija koje rade programe od javnog interesa.